probuditi svest u građanima. Ipak će shvatiti da ovo je njihovo mesto. Na kraju krajeva, ovo nije SNS mesto, ovo nije vlasničko mesto, ovo je naše mesto. I kad se tu građani ujedine i kad tu građani počnu zajedno da rade, onda ćemo doći i do rezultata kakvi treba da budu. U oba olujna nevremena koja su pogodila opštinu Bačka Palanka 19. i 21. jula, velika šteta pričinjena je u Čelarevu. Mnogi porodični domovi su oštećeni, naneta je šteta na velikom broju javnih objekata i porušeno je mnogo stabala. Ubrzo je započeta sanacija, rešen je problem sa strujom koju stanovnici nisu imali 11 dana, a u toku su radovi na školi i vrtiću. Bilo je bez struje 8 dana, neke ulice, neke su imali čak tamo od Gložana su dobijali par ulica, Milana Atlegića i šta ja znam. Tu je bila struje, znači neprekidno, dok je druge ulice, bandere su rušene i šta ja znam, bilo je dosta tih materijalnih šteta i po kućama i krovovi raskriveni i tako to. Mada sanacije se rešavaju postepeno i imamo sve okej. Ljudi su ostali bez domova, ljudi su imali baš katastrofu veliku i ostali smo bez zelenila. Mi smo važili kao neko mesto koje je bilo najzelenije. To se sad sve ugasilo, sve je to otišlo. S tim da su građani posle te 2 oluje još sekli, ne samo građani, već ljudi koji su sekli drveće koje je ostalo posle takvih neke kataklizme, što se kaže, čelarevske. Podigli su se građani prvi dan, naravno niko ništa nije smeo dirati da se ne bi slučajno dogodilo ono što se dogodilo u Palanci. Znamo za ta 2 smrtna slučaja, nažalost. Ovde nismo imali srećom takav problem, a da su sve žice bile dole. Jeste, podigli su se ljudi, posklanjali koliko su mogli. Tu se kasnije pojavila i predsjednik Skupštine opštine koji je također od prvog dana ovde, to moram da priznam. Ja nisam za ovu bahatu vlast, ali zaista moram da priznam da je čovjek došao, pokupio sve što je mogao da pokupi, ali me iznenadilo to što se građani nisu ujedinili. To me jako iznenadilo, bilo je poziv za radne akcije i za nešto gde sam se ja odazvao, ali nisam očekivao da se građani neće odazvati. Ja se sećam ovog Čelareva malo drugačije, tih ljudi se sećam koji su nekada ovde živjeli. Svi problemi su bili rešavani nekako na osnovi građana, zajedništva, empatije, nekog elana da bi to sve mogli da odrade kako treba. Međutim, ovog puta ja smatram da su građani postali suviše ravnodušni, da ih više ništa ne dodiruje, da su povređeni, da su prevareni, izvarani, da jednostavno ne vide kuda bi oni mogli da vide tu neku svoju budućnost. Ko je pomagao najviše u sanaciji? Pa bili su tu i meštani koji su isto nosili, koji su se složili, koji su imali traktore u blizini, tako da su oni bili isto angažovani, sklanjali ispred kuća svojih, mada je komunalni projekt tu isto počeo da isto radi, da sklanjaju i tako. Drobilica je tamo kod Čska i dan danas se sklanjaju ulice i čiste. I sad kad smo došli do ovoga, dok smo došli, ja mislim da bi bilo najbolje da se građani osveste i da stanu na noge i da shvate da je ovo bilo jedno vanredno stanje koje je bilo neobičajeno zaista i da su tu trebali svi da izađu, da se to što pre sredi, nije bitno ko je sad vlast, ko nije vlast, da je to sad neko nevanredno stanje, pa onda da ljudi kažu to je komunal projekt, oni su plaćeni, oni to treba da urade. Međutim, ovo je bilo zaista katastrofa za Čelarevo. Vidjet ćete sad i Kaštelka na što izgleda. Park nam je ostao bez drveća, svi su ostali bez drveća i uvukao se neki strah u taj narod. Nekako, gde god su videli drvo, valjda su hteli da ga odseku. Pašće mi na kuću ako dođe još jednom ovako. Ovo je nekad bilo jako divno turističko mesto i to smo ugasili. Sve, da budem iskren, sve što je ova vlast napravila od Čelareva, sve je uništeno. Od kako smo izgubili ingerencije za mesne zajednice. Ipak su to ljudi koji su građani birali za tako nešto, a ne pitaju se ništa. Međutim, to je prvi politički stepenik. Da smo mi sad imali naše budžete, kao što je nekad bilo, da mi možemo da upravljamo finansijama, možda bi ovo sve bilo drugačije.
Da, to moram da priznam da su građani svi izašli ispred svojih kuća, to su sve odradili što je trebalo. Međutim, ostali su plaža, ostao je park, ostao je taj kaštel koji treba srediti. Mislim, to su javne površine, naše površine. I tu isto treba da se organizujemo zajedno. Nije samo izaći ispred kuće, očistiti svoje granje i ostaviti. Učestvovao sam na 4-5 akcija zajedno sa SNS-om, pošto su oni jedino izašli tu. Radio sam sa njima, bio sam i u Ritiću u onom parku i tamo smo radili i zaista me začudilo da od onih 5 zgrada, koliko tu stanova ima, koliko tu ima stanovnika, da tada niko nije hteo da izađe, da nešto pripomogne. Mi ćemo se jako boriti da se sve ponovo zazeleni, da se sve ponovo uradi, da dođu ljudi koji se razumeju u drva, u biljke, u ekologiju, sve ono da nam kažu, slušajte, ove sorte su vam dobre za selo, ovo je dobro, borovi ne valjaju, plita koren, brzo ga iskrene, ajde stavit ćemo hrastove, stavit ćemo. Ja sam imao akciju od 80 hrastova, ni jedan nije ostao, sem 3 u Ritiću. I to samo zato što je imalo privatnu negu. I sad smo opet došli na ništa i sad sve treba ispočetka. Možda ja neću dočekati da to više ovako izraste kao ovo ovde, ali će dočekati neke nove generacije. Ne treba nam govornik, ne treba nam ništa, dovoljne su sirene, pištaljke, parole, sve će to biti jasno. Zapalite sveću za pokoj duše te iste opštine, koja ne radi ništa, koja nije dobra, nije zdrava. Mi smo nekad imali te samo doprinose, imali smo od budžeta novac koji smo mi ovde isto tako ulagali. Ali ne, onda su došli ljudi koji su uzeli ono što su građani sami napravili. I kanalizaciju, i vodovod, i komunalno smo imali. Sve je bilo uređeno, naše mesto je bilo fantastično i bilo je toliko turistički i posećeno i mogli smo da funkcionišemo. Međutim, onda su došli ljudi, sve ovo što su građani Čelareva napravili, oni su samo došli, pomenuli na papiru pečat i rekli to je sad naše. Na sportskoj hali u Čelarevu urađen je nov kompletan krovni pokrivač, a 90% sela očišćeno je od popadalih grana i stabala. Taj drvni materijal melje se na stadionu Česk pivare i bit će iskorišćen za dalju upotrebu.